Круто. Кто за смоги, за то, что то смотрим, не допустим, и за то, что не мислимо, да то дає održivo. Люди, кои са то направили, сигурно немају детков, не морају ići из ovog града. И припремајући се за ovaj, ајмо рећ, овор, можда мало претјерујемо, осећала сам се као онај поглавица из Сиетла, кад се обраћао Вошингтону, и кад им је покушао објасни што njihova земља за них значи. Hvala je Hrsta, i ona mi jako lijepo gledajući taj dim, taj crni dim koji skuplja na naš grad. Inače sastavili smo jedan niz zahtjeva, međutim ne znam da li ima uopće potrebe pisati ikakve zahtjeve ispred 10-20 hrabrih ljudi koji su odlučili stati na ovaj prostor i reći da im je dosta zagađivanja. Izdanje dozvola za opasni otpad i 38 dozvola za neopasni otpad. Koji to otpad mi u Sisku toliko proizvodimo da ga ne proizvode ni Rijeka, ni Karlovac, ni Varaždin, ni Koprivnica, ni mnogi drugi veći i manji gradovi u Hrvatskoj.